Naš je grad. Grad je naš. Spomenik je naš. Park je naš. Grad je naš. I park je naš. Park je naš. Jeste, park je naš. A i grad je naš. Grad je naš. A i policija je naša. Policija je naša. A ban nas podržava. Ne Čađu nije naš. SDK je od nas. Park je naš. Jeste, park. Grad je naš. I park je grad. Grad je naš. Park je naš. Jeste, park je naš. Uste, park je naš. Grad je naš. Park i grad je naš. Spomenik je, palata je naša. Park je naš.